Bivši reprezentativac i kapiten Manchester Uniteda Nemanja Vidić zvanično je podneo kandidaturu za mesto predsednika, a sportski novinar i komentator Miloš Šaranović ističe za Euronews Srbija da se za sada ne zna koliku će podršku Vidić zaista imati. U ovom trenutku je vrlo teško proceniti kako funkcioniše izborna skupština. Neozbiljno mi je svo to licitiranje u medijima i pre nego što se Vidić zvanično kandidovao. Imali smo i prošle godine skupštinu fudbalskog Saveza Srbije, za koju su mediji takođe danima tvrdili da sve znamo i da je sve dogovoreno, a onda se dogodilo da se ne pojavi dovoljan broj delegata, kaže Šaranović. Dodaje i da se nada da će izborna trka biti pristojna, odnosno da neće biti teških reči i da nikome od kandidata neće pasti na pamet da vređa drugu stranu. Prema pisanju medija, u trku za budućeg predsednika Fudbalskog Saveza Srbije uključit će se i bivši ministar u vladi Srbije Branislav Nedimović. Šaranović kaže da je njegovo ime to koje se najčešće pojavljuje u medijima pored Vidićevog, ali da za sada nije čuo ni jednu Nedimovićevu izjavu koja bi govorila u prilog tome da će biti kandidat. Ako Nedimović bude protiv kandidat Vidiću, imaćemo verovatno dva potpuno različita pristupa stvari. Ne kažem da su koncepti različiti, pretpostavljam da programi Fudbalskog saveza Srbije uvek mogu da se naprave tako da liče na one u zemljama sa vrlo uspešnim fudbalom. Imaćemo međutim izbor između fudbalera zvučnog imena i čoveka koga znamo iz sfere politike, odnosno koji iz druge sfere menadžmenta dolazi u fudbal. Istakao je Šaranović. Sagovornik Euronews Srbija smatra da je figura predsednika Fudbalskog saveza Srbije vrlo značajna na nivou reprezentativnosti saveza i prepoznavanja pred kućama fudbala, na nivou kontinenta i planete, ali da je suština napraviti ozbiljan i odgovoran tim koji će se baviti raznim pitanjima. Vidićeva kandidatura je zvanično na stolu. O Nedimovićevoj se još špekuliše, ali se u javnosti pominje još jedan potencijalni kandidat, Dragan Džajić. Govoreći o spekulacijama da bi njegovo ime moglo da bude tu samo kako bi oslabilo Vidićeve šanse, Šaranović naglašava da bi u slučaju da se kandiduje, Džajić sigurno odneo određeni broj glasova od kojih ne bi svi mogli biti Vidićevi. Džajić također ima zavidnu igračku karijeru i funkcionersku karijeru, koja je dobra osnova da se razmišlja o tome da bude predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Mislim da su u njegovom slučaju godine prepreka. Utisak je da je u Fudbalskom savezu Srbije posle ovog perioda koji će da se zaokruži na dve godine bez predsednika, previše stvari koje u vrlo kratkom roku treba postaviti na noge i da su godine tu bitan faktor, ističe Šaranović.